Dobro večer, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o aktivnostima srpske desnice. Oni su ovako jedno prilično interesantno iznenađenje izbora u Medveđi, ako ste pratili nedavno, prešli su cenzus i dobili su odbornička mesta po prvi put u nekoj od opština u Srbiji. Moj gost večeras, gospodin Miša Vacić, predsednik srpske desnice, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, pozdrav za sve gledalce, bolje vas naša. Evo, ovih dana često ste gost na raznim televizijama, hvala što ste našli vreme da dođete kod nas. Ovo što sam rekla na početku, izbori u Medveđi, stvarno je jedno iznenađenje za srpsku desnicu. Pretpostavljam da niste baš očekivali tako dobar rezultat, 6,5% glasova, tako? Iznenađenje jeste, ali za sve druge osim za nas, jer mi jesmo očekivali takav rezultat, pošto smo vrlo naporno i radili. Prethodni znači, sa puno samopouzdanja ste ovo. Sa apsolutno potpunim samopouzdanjem smo ušli u celu priču i predano smo vodili kampanju, vodili smo na sebi svojstven način. Gotovo sva sela, čista srpska sam obišao sva i ova mešana, mešovita sela, u albanskim nisam zalazio, iako jesam u, kažem, mešovita, gde smo pričali sa Albancima i sa Srbima domaćinima, ali što se tiče čistih srpskih sela kojih je većina u Medveđi i samom mestu Medveđa. Tu smo obišli veliki broj domaćinstava i razgovarali sa narodom, dogovarali se o zajedničkim rešenjima problema, zapravo prvo targetirali koji su osnovni problemi kod njih. I osnovni problem tamo je put, voda, struja i što je neverovatno jer je 2019. ali za narod u Medveđi je očigledno kao i dalje da, je stalo vreme. Da 19. vek, pošto oni su imali sve to u nekom ranijem periodu, ali lošim vođenjem opštine tokom od 5. oktobra pa do skora je sve stagniralo i učinjeni su katastrofalni potezi da, na primjer, pumpa za snabdevanje vodom nije proširena, iako su prošireni infrastrukturni kapaciteti, znači vodovodne infrastruktura je proširena na više sela i onda sad ima vode kao što je bilo ranije, a ima cevi mnogo više, tako da mora da se pali i naizmenično pušta voda i gasi voda, pa ponekad ima, ponekad, ne, mislim, neverovatno, kao da je Afrika, iako je Medveđa opština koja ima tri banje, koja je prepuna vode, prelep jedan planinski kraj, ljudi iz Beograda to zovu iz svog neznanja nekakvim istočnim Kosovom, Preševskom dolinom, to su ovi sa N1, Nedeljnika, Danasa, Vremena, Blica i ostali iz strane agenture koji uopšte nisu upućeni u geografiju i poznavanje srpske otadžbine, jer pa nisu, pa oni kad odu, oni idu da bi prenosili lažne neke afere i određene skandale kojih tamo nije ni bilo. Oni su ih fabrikovali. Da, vi ste imali problem takođe, da kažem problem, uslovno rečeno, gospodin Boško Obradović je nešto davao izjave tih dana kako ste vi tamo neke ljude napadali, žene. To su ljudi, nikog mi nismo napadne, Boško Obradović taj koji napada žene. Nikada nijednu ženu, niko iz desnice, mi smo vitezovi. Pa dobro, to je autoprojekcija, on u ogledalu. On zna šta on radi i onda optužuje druge. Ljudi iz desnice su domaćini, patriote i mi štitimo slabije, štitimo žene. Srpska desnica se zalaže za pomoć majkama, trudnicama. O tome ćemo posebno, ali da se vratim na ovo. Znači, mi smo se kandidovali na izborima u Medveđi samostalno. Izašla je samostalno Srpska desnica i prešli smo cenzus. Kao što smo ovde u Staroj Pazovi i još drugih 9 opština Vojvodine, pošto znam da se ova emisija gleda širom Vojvodine, ne samo u Staroj Pazovi, formirali svoje odbore u toku ove godine. Ovde smo baš dobar odbor formirali koji vode ratni piloti, oficiri naše vojske. Divni ljudi, sugrađani ih znaju, svakako su Srpska desnica i svugde sam gledao da pronađem takve ljude. Tako smo i u Medveđi pronašli prave domaćine koji su 27. juna u oči Vidovdana osnovali odbor Srpske desnice u Medveđi. Da bi izbori bili potom raspisani u avgustu, mi smo odmah skrenuli u skupljanje potpisa u avgustu, znači imamo jul,
jun, jul, avgust i u septembru, 8. septembra smo izašli na izbore. To je nekih nepunih 3,5 meseca i osvojili smo 6,5%. 6,52. Boško Obradović, koji nije bio u stanju da skupi potpise, iako Dveri postoje jako dugo u Medveđi, ali niko živ ne želi da bude za čovjeka koji je izdao svoju ideologiju i koji je prevarant, koji je jedan danas potrčko Dragana Đilasa i Vuka Jeremića, koji je oduvek zapravo bio kukaviće jaje u srpskim nacionalistima, u našim redovima i podrivao ih. Ali je pokušao da koketira sa 2010. kada je izdao. Pa, time je on skinuo masku i hvala mu što je konačno pokazao kakav je nečovjek i hvala mu što zbog njegovog ponašanja masovno ljudi iz raznih odbora Dveri prelaze u srpsku desnicu. I upravo je verovatno i to suština njegovog besa, jer on kad je shvatio da ne može da skupi potpise da se kandiduje ni kao Dveri, ni kao Savez za Srbiju. Savez za Srbiju je, podsjetit ću, pokušao da skuplja potpise u Medveđi. Narod nije im ukazao poverenje za uopšte potpise da ih kandiduje i onda su oni setili bojkota. To je priča koju žele da prenesu i na Republiku jer su svesni svoje nemoći. I onaj koji gubi ima pravo da se ljuti, tako da ima pravo i da laže i da izmišlja nekakve incidente. Incident je zapravo izazvao on sa svojim ljudima gde je poslao petoricu krupnih muškaraca sa štapovima na kojima su zastave Dveri da provociraju prvo ljude, tako je, da podsjetimo gledalce, pričamo o Medveđi, prvo ljude za štandom SNS-a, gde ih je vulgarno vređao, nazivao sendvičarima, Vučićevim plaćenicima, psovao, ti ljudi su mu ćutali, to je stav SNS-a da ćuti na uvrede. Onda su prešli kod štanda Srpske desnice, koji je bio s druge strane mosta, pokušali se isto tim i naišli na tvrdo. Onda su rekli da vi rasterujete opoziciju, ali pa ne, ali onda su naišli na tvrdo. Ako neko dođe i pljujete i vređate i kaže gde su vam sendviči i ne znam druge vrlo uvredne... On je vas nazvao lažnim Vučićevim patriotom. Pa da, rekao je, jer vas plaća Vučić i onda su ti ljudi osjetili tvrdo i brže bolje se razbežali, a kamera N1 koja je bila unapred postavljena je snimila i rekla da mi napadamo građana. Mi ne napadamo nikoga, ali ne damo nikome ni da vređa ni jednog našeg čoveka, niti bilo ko građanina. Mi ćemo zaštititi građane od bahatog dela opozicije, pošto smo i mi opozicija, i ja ozbiljne zamerke iznosim ovom režimu u tome što je dozvoljava da deo prozapadne opozicije maltretira sve, da šikanira mnoge vaše koleginice su... To je slučaj da mala grupa ljudi maltretira većinu... Su bile prebijene ispred Pinka i Goci Uzelac su skoro isto nešto pretili, slali poruke i uopšte oni su bahati. Znači, oni su nasilni prema ženama. A što nisu bili nasilni prema nama? Zašto nisu bili tako velike junačine ispred momaka od Srpske desnice, nego su kao mali miševi pobegli, da citiram njihovog vođu, gde bežite, znači oni su nestali i onda je kamera N1 rekla kako mi nekog... Ne, mi smo samo izašli i rekli šta je bilo. Izvoli, tu sam, došao si za moj štand, da me provociraš. Evo, sad ću ispred tebe. I onda on nestane, oni su od Davida Copperfielda naučili tu veštinu nestajanja i od njih pet spalo je na jednog, a onda i taj jedan iščezao. Tako da, to je njihova politika koju oni nude, provokacije. Ne učestvuju na izborima, a onda je došao i uvredio sve građane i srpske i albanske nacionalnosti u Medveđi i rekao im da imaju lobotomiju. Da svako ko izađe na izbore ima lobotomiju. A podsjetit ću da je na izboru u Medveđi izašlo 67% od ukupno upisanih birača. To je ogroman skok. Narod je bojkotovao bojkot. Mi smo izašli, ostvarili fantastičan rezultat, fantastičan 6,52 na tu veliku izlaznost. Da je standardna izlaznost od 50%, naš rezultat bi bio 10%. Znači, naš rezultat bi bio 10%. A i ako uzmemo da je SNS osvojio 65%, a samostalna lista Srpske desnice 6,5%,
Znači, mi faktički imamo 10% snage koji nosi SNS, što je veličanstveno, jer mnogi medveđu porede za reper za celu Srbiju. Druga stvar, zadnji izbori, mi se tome ne samo nadamo, mi na tome radimo. Zadnji izbori u Medveđi su bili 32% izlaznost, sada 67. Znači, ljudi izlaze jer ne žele da učestvuju u njihovoj šarenoj laži zvanoj bojkot. Normalno je da veliki broj ljudi živi gde nije prijavljen, da živi u inostranstvu, da studira, da iz nekog razloga je sprečen da glasa i nikada ne možemo imati 100% izašlih. Ali 67% je fantastičan rezultat za izlaznost. I na tu izlaznost naših 6,5% je nešto što uliva narod svim patriotama i domaćinima u Srbiji. Naša lista se zvala Za domaćinsku Medveđu Srpska desnica. Mi taj recept želimo da primenimo svuda. Normalno, imamo poseban program za Medveđu, za opštine koje su ruralne, koje su zapostavljene, kao što imamo poseban program za centralne opštine Beograda ili Vojvodine, koje su mnogo drugačije infrastrukture i stanovništva. Pitam, to je ono kako sam što je... Samo da završimo oko Medveđe. Znači, oni su pokušavali da provociraju i prošli su kako su prošli. I ne bih se dalje više bavio njima, nek oni bojkotuju, narod će da bojkotuje njih. Mi ovde sad imamo ravnopravnu utakmicu između partija koje su vlasti i opozicija koje ne žele da bojkotuju, već da izađu. SNS je osvojio koliko osvojio u savezu sa SPS-om, Jedinstvenom Srbijom i jednom lokalnom grupom građana. Ali, ja ono što moram kao predsjednik Srpske desnice istaknem, da je naš rezultat veći nego rezultat PUPS-a, koji ima jedan gigant iza sebe kao što je Pošta Srbije, na čijem čelu se nalazi jedna apsolutno nesposobna žena, koja je bila kafe kuvarica pre toga. I Srpska desnica je osvojila više nego PUPS, koji se lažno krije iza imena penzionera. To je u dogovoru s Tadićem osnovano kada je SPS i PUPS bio jedan od partnera DS-a, jer se DS nije bavio penzionerima, pa je morao da izmisli neko ko će se, pošto su ljudi znali da Tadića penzioneri ne zanimaju, kao što ga ne zanima ni srpska omladina, ni srpski narod uopšte, njega je zanimalo da hapsi Radovana Karadžića, Ratka Mladića, da izdaje Kosovo, da organizuje gej parade, da topi tenkove, znači da predaje Adu na Dunavu Hrvatima, da predaje sve što može da se preda Hagu, da izda Prevlaku, dok je još bila zajednička država Srbije i Crna Gora. Znači, Boris Tadić je otelotvorenje te politike destruktivne po narod i državu. Kad se ponovo javlja sa izjavama, ne znam da ste pratili, da kaže da... Ma, on može da se javi, ali... Živimo u Vučićevom zlatnom dobu, gde samo njegovim ljudima ovo je dobro. Srpska desnica ima, apsolutno garantujem, veću podršku nego on koji ima kao bivši ministar odbrane, kao bivši predsjednik Republike i kao jedan od bivših šefova nekada najveće stranke u zemlji. Znači, jasno je ko je on. Ja samo želim da se vratim na našu danas snagu. Znači, PUPS ima ministra, ima poštu koju uništava, jer narod tamo štrajkuje. Srpska desnica nema još nikakav element u vlasti, a osvojili smo veće poverenje naroda nego jedan PUPS. Znači, PUPS više nije potreban, jer PUPS se i ko partner nije pokazao kod Aleksandra Vučića, jer to su sve paraziti, kako je rekao predsjednik Republike na glavnom odboru svoje stranke, da su mu oni balanst, jer i Rasim, i Nebojša Popović, i Vuk Drašković, i ne znam ko sve ne, se svi samo kriju iza njegovog imena. Dok je Srpska desnica, iako smo opozicija, mi nemamo ništa sa Aleksandrom Vučićem, to mora ljudima da bude jasno, ali imamo sa državom Srbijom. Mi smo podržali potez kada država kupuje ruske migove. Nismo govorili da su to kante. Podržali potez kada kupuje ruske tenkove, kada se sada obezbeđuje protiv vazdušni sistem koji će garantovati mir i bezbednost i stabilnost. Mi smo za državnu stabilnost, da nikad ne bude rata. Mi se ne krijemo iza bilo koga. Izašli smo samostalno na izbore i osvojili. Više čak od lokalnih Albanaca smo osvojili. Postoji lokalna albanska stranka koja je dobila manje glasova nego Srpska desnica. Tik uz nas su bili radikali koji postoje 30 godina. Šešelj Vojislav koji je umoran i bolestan i star čovjek koji treba se povuče. Lepo mu je Miroljub Petrović na jednoj nacionalnoj televiziji rekao: vama je najbolje da se učlanite u Srpsku desnicu. E, ja sam saglasan sa rečima velikog učitelja Miroljuba Petrovića, jer nema energije više u tom čovjeku u kojem sam ja video
jedan uzor za borbu kakav je pružao prkoseći Hagu, ali se istrošio. Danas je vreme, želi mu mir, želi mu dobro zdravlje, da uživa u penziji, zbog njegove godine mu ne treba stresa. Naš rezultat govori da mi sve gazimo pred sobom što je nesrpsko, antisrpsko, ne samo nesrpsko, jer je, da neko ne razume da smo mi samo za Srbe, jer na završnoj konvenciji u Medveđi jedan od govornika, pored veličanstvenih ljudi koje smo okupili, tu je bio i predsednik Matice Albanaca, Demo Beriša, koji je pozvao, koji je inače vrlo čest gost i kod vas u emisiji, koji je inače gost na svim našim konstituisanja, osnivanja Srpske desnice, na svim odborima je on gostovao, saborima, kongresima, bio je sada i na završnoj konvenciji u Medveđi, gde je pozvao svoje sugrađane Albance, sunarodnike, da glasaju za Srpsku desnicu. Znači, ali mi smo protiv onog što je protiv države. Znači, mi kao takvi smo umeli da branimo državu u kupovini MIG-ova, kupovini tenkova, da branimo državu kod dobrih ideja i država je umela prepoznao od nas. Mi smo prvi pokrenuli inicijativu da se vrati obavezno služenje vojnog roka. Država danas, kad o tome govori predsjednik Republike i ministar odbrane i načelnik generalštaba, to je dobra interakcija. Znači, mi smo jedna konstruktivna opozicija koja nudi rešenja, koja nudi da se unapredi nešto što je već dobro, da bude još bolje i koja kritikuje kad je nešto loše, ali sa argumentima. Ne kao ovaj deo 1 od 5 miliona koji bi sve da sruši i zapali, kojima smeta autoput. Ja sam presrećan i autoputom kroz Grdeličku klisuru i autoputem Miloš Veliki. Trg Republike, naravno, ali poenta je da ako ti nešto smeta, ponudi bolje. E zato kažem, niko od ovih partnera koji postoje se nikad nije umešao da brani državu. Jedan čovjek je bio na udaru i dalje je, i njegova porodica, a ja kao neko ko sam opozicija i umeo da smelo kažem sram vas bilo što napadate porodicu, jer ja koji sam sve najgore imao da kažem o Borisu Tadiću, nikad nisam uzimao usta njegove dve ćerke, njegovu ženu, ni prvu ni drugu, znači prvu koju je prebio ni ovu drugu. Znači, isto tako niko ne dira porodicu Đilasa, ni porodicu Boška Obradovića i njegovu decu. I Vuka Jeremića na kraju kraja. Evo i to. A šta oni rade? Pa dobro, ničiju. Zato što se u politici treba suočavati idejama i boriti programima i boriti s delima. Ako je neko krao, da se pozove na odgovaranje pred zakonom, ne samo da se etiketira lopom, nego ti ljudi treba da se uhapse, ako je neko radio dobro, treba da se pohvali. Znači, sve je stvar dela i ideje. Dobro, oni već imaju paniku od nekog vašeg ulaska u vlast, kako kažu. Da, već postoji panika u njihovim redovima, kažu Miša Vasić će da uđe u vlast posle izbora. Ali mi smo izreli da uđemo u vlast i mnogo bolji ćemo biti partner nego, na primjer, trenutno što je danas PUPS. Zato sam se uhvatio i te pošte i svih drugih partnera, šta god ima i Rasim Ljajić i bilo ko od trenutnih partnera, ništa ne pruža državi za uzvrat. A šta vi nudite? Srpska desnica nudi stabilnost, Srpska desnica nudi da više nikad rata ne bude, da mladi prestanu da odlaze iz zemlje, jer mi nudimo svojevrstan program koji ima samo Srpska desnica. To je program gde je sabornost na prvom mestu, poštovanje naše tradicije. I iz toga proizilaze tačke kroz koje smo mi razradili konkretno pomoć malim i srednjim preduzećima, da srpski preduzetnik ponovo bude snažna grana naše ekonomije, ne samo strana preduzeća u kojima Srbi rade u pelenama, već da bude da Srbin zapošljava Srbina, da Srbin proizvodi. Najjača grana može biti poljoprivreda i treba da bude. Znači, mi želimo da država da maksimalne olakšice i to ćemo mi uraditi kad budemo država. Seljacima, poljoprivrednicima, subvencije, olakšice za seljake, formiranje zadruga, spas za selo. Znači, zadrugama mora da se omogući da se odupru monopolu koji imaju hladnjačari. Znači, krupni kapital koji posjeduje hladnjače, hladnjače su skupe. Jeste, ali to je opet nešto čime se bavi PUPS i vrlo nevešto se bavi time, jer ne može i penzioneri, i pošta, i selo, pa gde su po selima? Vi biste tu priču preuzeli. Da, ja smatram kao neko koji je obišao gotovo sva domaćinstva u Medveđi koja imaju puno stoke, koja imaju puno zemlje, puno malina, puno uopšte poljoprivrednih dobara i koji sam lično neko koji se posvetio
pored politike i poljoprivredi, jer sam sa svojim bliskim prijateljima uložio u borovnice blizu Beograda i imamo par hektara. Znači, svestan sam koliko je poljoprivreda dobro i ne prodajem ljudima šarenu lažu, već ih pozivam da rade upravo nešto što sam sam počeo da radim, jer poljoprivreda je spas za srpski narod. I pomoć države je neophodna. Država pomaže, ali nije dovoljno. Ima da daje grad Beograd, ima da daje pokrajina Vojvodina, ima da da, ali mora više. Neophodno je mnogo više, jer samo ako Srbin krene da proizvodi, znate, nama će biti bolje. Da. E onda šta je bitna stvar? Kroz držanje tradicije i tu sabornost, poljoprivrednu proizvodnju, mi smo za to da se rađe mnogo više dece. Znači, ali ta deca prvo moraju da imaju njihove majke uslove da mogu da rode, da ih zaštitimo od preduzetnika koji su bahati, koji su kapitalisti, koji ne žele dobro našoj zajednici, već ukoliko neko želi da rodi, oni ga otpuste s posla. Mora da zaštitimo trudnice, uopšte žene koje žele da rode. Ženama treba pružiti pravo ako već želi da rodi. Imamo, tako je, formiran je savet. Koji se bave tom temu. Tako je, formiran je savet koji se bavi zdravljem, bezbednosti, zdravlja i borbom protiv bele kuge, koji vodi akademik doktorka Tatjana Jocović i ona je majka četvoro dece. Mi imamo jedan talas, ne znam kako drugačije da opišem, sad malo pravim jednu digresiju, navale ostvarenih žena u srpsku desnicu. Intelektualaca, kad ste pomenuli doktorku. Intelektualaca, ali žena, prvenstveno želim da istaknem žene, jer mnogi nas zlonamerno, ti zapadni špijuni, karakterišu kao izrazito mušku opciju navijača i ne znam, veterana. Da, vreme da se prosto tamo tema svi. Imamo veliki broj boraca u svom članstvu, ratnih veterana, ali oni su nešto najbolje što je ova zemlja imala da da, jer su oni bili sinovi koji su davali svoje živote i svoje delove tela, veliki broj ratnih vojnih invalida u srpskoj desnici. Ali ono što takođe mi imamo su Srpkinje, majke, žene, sestre, ćerke. Znači, pored gospođe Tatjane, koja je predsednik Saveta za zdravlje, zdravstvenu bezbednost i borbu protiv bele kuge u srpskoj desnici, nama je pristupila gospođa Suzana, koja je zamenik predsednika Skupštine u Niškoj banji, koja je odbornik srpske desnice u Niškoj banji. Nama je Davorka, gospođa takođe, oboje su majke, i Suzana i Davorka, ona je naš odbornik u Skupštini opštine Požarevac, pristupila. Takođe, u prošle nedelje osnovanom opštinskom odboru Zemun srpske desnice je za predsednika opštinskog odbora srpske desnice postavljena Milica, koja je takođe majka četvoro dece, kao što je Tatjana majka četvoro dece. Znači, sve veći broj žena koje su i profesionalno ostvarene. Moj šef kabineta, Ivana Borić, je žena. Tako da, kod nas, iako smo tradicionalisti, srpski domaćini, patriote, mi ujedno uvažavamo žene kao ravnopravne i kod nas žene, znači vidite, mogu biti i na čelu saveta i na čelu opštinskog odbora. I priznati, vrlo se otresite, i na čelu, pa onako, sposobne žene, ratnice, amazonke, i na čelu najužeg tima mog kabineta, tako da šef kabineta je žena. Ono što je jako bitno kod nas, što se njihove funkcije, onako kako je po istinskom pravopisu srpskog jezika, zovu u muškom rodu. Znači, iako je u pitanju majka četvoro dece Milica, ona je predsednik opštinskog odbora srpske desnice Zemun. Iako je u pitanju majka četvoro dece Tatjana, koja je doktor, akademik, ona je predsednik Saveta za zdravstvo, bezbednost na zdravlju i borbu protiv bele kuge. Tako da ne želimo da se bavimo feminističkim trovanjem naroda, jer ja dobro pamtim kada je i u Srbiji, na primjer, dok je Maja Gojković bila gradonačelnik Novog Sada, ona je sebe zvala gradonačelnikom Novog Sada. Ne znam zašto se sad zove predsednicom Narodne skupštine, jer čak je Ana Brnabić, kad je Boško Obradović pokušao da je spreči da uđe u Narodnu skupštinu Republike Srbije, onako iznervirana, rekla: neću na sporedni ulaz, idem na glavni, jer ja sam predsednik vlade. Znači, i tu se ljudi sete istine
funkcija je u muškom rodu, u srpskom jeziku ne postoji sutkinja, borkinja, vojnikinja. Mislim, to je nešto rodno senzitivnog, pa to je glupost koju nameću feministički liberalni pokreti sa zapada u formi uništavanja prirode, čoveka, u formi uništavanja porodice, u formi uništavanja odnosa prema Bogu. Jer ako kažu da ne možeš biti predsednik suda kao sudija, nego moraš biti predsednica suda kao sutkinja, onda će ovo i reći zašto je Bog, Bog u muškom rodu, ima da bude boginja. Ili, znači, vrlo je jasno ako hiljadama godina unazad se stvari zovu u muškom rodu, ti možeš imati puna prava kao žena to znači i da sutra... To znači da je ovo muški svet, ja samo nije, moram to da zaključim. Ne, nije. Ti možeš imati puna prava i sutra budeš ti predsednik Republike, ali si ti predsednik Republike. Nikad nećeš biti predsednica, ako me razumeš. I svi koji to menjaju kroz tu rodnu ravnopravnost ne misle dobro srpskom narodu, ne misli dobro svoji deci, jer ono što ide iza toga, to je nova pošast na zapadu, to je da nemamo više dva pola. Priroda poznaje samo jedan vid podele, na muški i ženski, ne postoji treći. Danas na zapadu imaš te transrodne, da više nije pol nego rod, i onda imaš razne rodove, neki tečni rod koji se menja iz muškog u ženskog, transgender, fluid gender. Mislim, to ne može se prevesti na srpski jezik. Koga više zanima, nek ukuca na Google, nek vidi, jezivo je, to iz Amerike se pojavljuje sada u zapadnoj Evropi. U Kanadi je dovoljno da odeš kod psihijatra, dobiješ jedan ovakav papir i možeš da budeš samo bilo kog roda, bilo kog izmišljenog njihovog roda, i to je jako strašna stvar, jer postoje veliki problemi. Kriminalac koji izvrši kao muško krivično delo, šalju ga u ženski zatvor jer je proglasio sebe ženskom osobom. Ali svi ti ljudi žive sa nama u društvu, tu su, dakle vi nećete imati, ljudi, vi nemate ništa protiv, koji je, u smislu da ćete vi da zamisli ugrožavati. Zamisli sada, ti si trenirala neki sport u životu? Kratko. Koji? Kratko. Odbojka, košarka, odbojka. Ali nisam se... I ja da se deklarišem kao ženska devojka i da budem odbojkaš. Da li ti možeš da zaustaviš blok koji ja mogu da smečujem tu loptu? To je već sada tema... Pa nije tema, to se događa na zapadu. Znači, druga... imaš situaciju da je smoždena lobanja kod rvačice zato što je druga rvačica, da kažem rvačica, muškog, muške fizionomije, muškarac, 100% muškarac, koji se deklarisao kao ženska osoba. I znači, 100 puta je jača od ženske osobe. Ali se takmiči kao žena. Imaš masovno problem u sportu na zapadu gde se ti transgenderi, znači, on ima i muške polne organe i sve, on je muško. Samo se na papiru kod psihijatra izrazio da je žensko i dozvoljeno mu je učešće u atletici, u gimnastici, u dizanju tegova. Ko može više tegova da digne? Vi ili ja? Vi ćete biti tolerantni prema tim ljudima kada vi budete deo vlasti. To me prosto zanima. To ne postoji u Srbiji. U redu. Ne postoji. Znači, sada ako neko zamišlja da je Napoleon, zna se gde ide. I ako muško zamišlja da je žensko, zna se gde ide. Znači, vrlo je jednostavno. Ja samo govorim kolika je opasnost od toga da se neko naziva gradonačelnicom. Jer na mala vrata onda ulazi to da neki krkan, bradati, brkati od 60 godina sebe deklariše kao devojčicu od 16 i traži da ide u srednju školu. To postoji u Kanadi. E, shvatate opasnost, to postoji u Kanadi. I onda on, ako i počini krivično delo, on ide u ženski zatvor zato što je u papirima zaveden kao žena. Šta on radi u ženskom zatvoru? Siluje druge zatvorenice. Čini mi se da je ruski model tu negde najbolji. Ruski model, apsolutno, ali da se vratimo na Srbiju, ja samo govorim koliko je jako bitno da se držimo simbolike u onome kako su govorili naši dedovi. I ono za što se mi borimo jeste upravo to, povratak tradiciji i našem identitetu. Očuvanje našeg jezika, očuvanje našeg pisma ćiriličnog. Znači, kroz očuvanje pisma, očuvanje jezika, načina na koji govorimo. Znači, to su sve teme kojima rađanje će se srpska desnica baviti ukoliko uđe u vlast. Da ta deca ostanu tu, zdravo vaspitanje, obavezno vraćanje vojnog roka, pomoć dobro poljoprivrednicima. Dobro, i vi naravno očekujete dobar rezultat. Zaštita. Pripremate se za srpkinja kampanju. Naravno da se pripremamo. Uskoro. Još radimo. Mi smo pre Medveđe formirali, bili 23 odbora. Sada ih već imamo 28.
Srpska desnica, podsjetiću, pre godinu i po dana je nastala ujedinjavanjem šest organizacija, studentske alternative, rusko-srpskog pokreta, partije veterana, pokreta 1389, još jednog boračkog udruženja, no, Sabor, ovako baš mnogo ljudi jeste i Srpskog nacionalnog fronta, i sada mi imamo 20 i u Leposaviću jedino kako imate vi, tako je, i Srpska lista na Kosovu uopšte. Sada imamo 24 organizacije koje čine Srpsku desnicu. Tu su ušla mnogobrojna još boračka udruženja. U Kruševcu opštinski odbor Srpske desnice formiralo 4 boračka udruženja. U Medveđi su nam prišli lovci, strastveni lovci. Imamo u sebi udruženja koja se bave zaštitom i brigom o životinja, prava životinja. Znači, jedan smo postali svestrani narodni pokret. Ne samo više patriotski jesmo na prvom mestu, ali nam prilaze i strukovna udruženja, i naučnika, i intelektualaca, prilaze nam profesori. Imamo sada veliki broj, prišao nam je čovek koji je naš najbolji toksikolog, radiolog, naučnik, doktor nauka, profesor i doktor Raša Kovačević, on je naš odbornik u gradskoj opštini Vračar. Prišao nam je profesor Nebojša Kapor, koji je profesor na državnom ovom mašinskom fakultetu i koji je profesor na fakultetu za civilno vazduhoplovstvo. Znači, prilaze nam veliki broj intelektualaca, veliki broj ostranjenih žena, majki, koje su ujedno i supruge, normalno. Tu su, naravno, mladi koji su i bila početna baza Srpske desnice. Mi smo stvarno postali snažna jedna organizacija od koje strepe oni koji ne misle dobro ovoj zemlji. A oni pripremaju bojkot i hoću njih da ima za to. Najviše u tom delu opozicije, ali ih ima i u delu vlasti, moram da napomenem. I upravo ćemo to imati posle ovih izbora, da će jedan deo vlasti da postane opozicija, a jedan deo opozicije će postane vlast, to smo mi. Jer onaj ko nije spreman da preuzme odgovornost i da brani kapitena u timu, taj ne treba ni da bude deo tog tima. Ako me razumeš. Apsolutno, samo pre nego što dođe do izbora. A onaj ko je spreman da se krije iza bojkota, on ne treba se više bavi politikom. Jer narod definitivno neće bojkotovati. Ovo što je izjavio Vuk Jeremić, to je taka lakrdija da se merilo bojkota, to jest uspeh bojkota neće biti broj izašlih, to jest neće meriti izašlošću, nego čime će se meriti. Bojkot može da uspe samo ako, na primjer, 20% građana bude izašlo ili 5% građana bude izašlo. Tada imaš bojkot. A ne možeš da imaš bojkot ako narod izađe u ravni kao što izlaze od prethodnih izbornih ciklusa. I samo bih da vas pitam, pošto prijedujem emisiju kraju, da pomenem još jednom Medveđu, i kad govorite ljudima na Kosovu i da ste pričali dosta sa njima, jedan vaš zaključak mi je potreban, a to je da li ima opstanka za ljude na Kosovu? Apsolutno, Kosovo će ostati u sastavu Srbije dokle god ima Srba na Kosovu. Srba na Kosovu danas ima više nego što je bilo ranije. Ono što je jako bitna stvar, velika je tendencija raseljavanja Albanaca i iz Medveđe, Preševa, Bujanovca. Sledeći odbor koji ćemo formirati baš će biti u Bujanovcu, tako da se spuštamo od Medveđe u Bujanovac i u Preševo. U narednih mjesec dana će biti formirani naši odbori i u Preševu i Bujanovcu, i prelaze nam baš ljudi iz vladajućih struktura, jer ne žele više da budu deo tima tih satelita koji ne služe ničemu, koji ne služe, tako je, Šiptari beže u Evropu, u Švajcarsku, a srpske patriote beže u Srpsku desnicu, to jest ne beže, nego dolaze u Srpsku desnicu. Zanimljiv slučaj je grad Vranje. Dolaze svoje volje, da nam je, nije normalno, da ne bude kako vi... Ne, to što je N1 pričao da zastrašujemo narod džipovima, to su lakrdije, narod nas voli. Mi krenemo u jednom selu, u jednu kuću, iz još 5 kuća nas ljudi, domaćini zovu, raširenih ruku, Mišo dođi kod mene. To može da se vidi na društvenim mrežama, postavljate fotografije, stalno i snimke, video, tako da ništa snimci, nije tu sve tajna. Sve je live, totalno smo moderni, da. Mi smo vas za spoj avangarde i tradicije. Samo sa svim onim napadima. Znači, da treba se drži, to izdržati, stvarno. Drži do našeg identiteta i poštuju vrednostni patrijarhalno-pravoslavni sistem, ali uz moderne tehnologije, tako da sve ljudi mogu da prate na društvenim mrežama. Imamo Instagram, imamo Facebook, imamo Twitter, svuda mogu da vide. Šta je zanimljivo? Grad dosta Vranje. Dosta se šeruju, gradu Vranje, opozicija dosta šeruje vaše tweetove. Pa zato što ih boli. Kako se kaže, slobodno, nek nastavi da nam pravi reklamu. U gradu Vranje imamo
odborničku grupu, pet odbornika je prešlo, prvo ih je bilo dvoje, pa još dvoje, sad i peti. Ne znam šta da vam kažem. Uskoro, evo, ovo ću premijerno otkriti, pošto se emituje sad za vikend, jer tako? U petak, da. U petak, onda mogu reći da imamo u Rekovcu, pošto smo juče u četvrtak potpisali, baš sa dve grupe građana u Rekovcu. Rekovac je centralna, znači ovo sad kod vas u emisiji prvi put otkrivam. Juče smo u četvrtak potpisali sporazum sa dve grupe građana. Jedna je Levač Moj Zavičaj, druga je koju predvodi doktor iz Rekovca, Rekovac na prvom mjestu čini mi se, i jedna ima 4,5%, nastala je time što su ljudi izašli iz Dveri, jer ih je razočarao Boško Obradović i oni su se samostalno organizovali kao Rekovac Moj Zavičaj, osvojili 4,5%, predvodi ih jedan fantastičan momak Miroslav Radovanović, i druga grupa je koju predvodi doktor koji je direktor Doma zdravlja u Rekovcu, najbolji doktor u Rekovcu, u srcu Srbije. Znači, ko ne zna, Rekovac se nalazi, severno od Rekovaca je Kragujevac, južno je Kruševac, zapadno je Kraljevo, istočno je Jagodina. Znači, ne postoji centralniji deo Srbije. Ta grupa građana koju predvodi doktor ima 13,5%, imaju 4 odbornika, svi prelaze u srpsku desnicu. Znači, i ovi od 4,5 i ovi od 13,5, tako da od, evo, današnjeg dana srpska desnica ima faktički snagu od 18% u Rekovcu, što je, mislim, šok. Spremamo se za ove izbore i ne sumljamo da ćemo to duplirati bar na 35%, sigurno, jer u snagu koju će im dati srpska desnica i te dve grupe građana koje se po prvi put ujedinjuju, mi ćemo napraviti jedno čudo. E, kao što smo napravili čudo u Vranju, gde smo imali preko 400 ljudi na osnivačkoj skupštini našeg gradskog odbora. Gledao sam snimak osnivačke skupštine SPS-a koji je dugo vladao gradom Vranjem. Bar 100 ljudi fali da bude popunjena slika kao kod nas. A SPS je danas drugi partner u koaliciji. Znači, mi smo bukvalno najjača snaga posle Srpske napredne stranke i to će ljudi vrlo brzo da vide svuda. Naš prelazak samostalnih cenzusa u Medveđi, masovni prelazak odbornika u srpsku desnicu, u gradovima duž Morave, oko Niša, do kraja mjeseca formiramo u svih 5 niških opština svoje odbore. Kao što prvi je bio Niška Banja, gde je prešla gospođa Suzana, koju sam već spomenuo, koja je zamjenik predsjednika Skupštine opštine, ali već nam se javljaju u svim niškim opštinama odbornici, a pređu kod nas članovi veća, narod nam se javlja, mi nikog ne trebamo. Znači, kako objasniti zašto iz i opozicije i iz vladajućih stranaka ljudi beže kod nas? Mislim, osim, nije slučaj iz SNS-a koji normalno vlada zemljom, ali iz ovih satelita koji gube konce pod rukama i koji očigledno nisu to što se predstavljaju i koje da je jasno da će biti isključeni od narednih rezultata na izboru jer ne doprinose ništa. Srpska desnica koja nesumljivo, mi plakatiramo celu Srbiju, mi imamo štandove u svim gradovima, u 30 gradova mi imamo na nedeljnom nivou štandove. I nećete da rasterujete opoziciju, da se ne plaše? Ma, opozicija samo neka bojkotuje izbore, slobodno neka bojkotuje. Evo, ja ih pozivam da još više bojkotuju nego što sad bojkotuju, jer narod ima za koga da glasa. Moram za kraj da pitam, da li ste intervju za jednu rusku televiziju? Tako je. Tako? I ovako skrenuli ste im pažnju svojim aktivnostima, čak su vas i za Putina pitali nešto, tako da bilo je to jako interesantnih. Meni je velika čast pružena tim intervjuom, jer u pitanju je televizija Cargrad koja je u vlasništvu jednog od oligarha koji važi za najvećeg desničara među ruskim oligarsima, čovjeka koji je finansirao da plamen ognja iz Jerusalima, blagodetnog ognja, taj plamen iz Jerusalima bude prenešen u Beograd. I to je čovjek koji je veliki srbofil, kao što mnogi Srbi su rusofili, on je srbofil i da... Ali vlada interesovanje za vas. Da nje, tako je, i mi imamo uskoro potpisivanje sa Pravednom Rusijom. To je stranka koja je onako malo tvrđa od Jedinstvene Rusije. Mislim, kao što faktički ovdje ima SNS koji je umereno desno nacionalno, ima i građanske elemente poput Zorane Mihajlović, a postoji srpska desnica koja je jasno, pravo, patriotsko,
čisto, tvrdo, nacionalno je tako, jedinstvena Srbija, jedinstvena Rusija zahvata sve, ali postoji pravedna Rusija koja je izrazito nacionalna, deo je i vlasti, postoji u Ruskoj Dumi, mi s njima spremamo jedan sporazum i ruske patriote znaju da im je partner za saradnju, za gradnju rusko-srpskog mosta i u vidu kulture i nacionalnih odnosa, upravo srpska desnica, tako da nije zadnji taj intervju, još jedan ruski medij je upravo, tu smo u pregovorima za intervju, a i treba jedno putovanje tamo na njihov poziv da imamo Rusku federaciju, o tome više kad se desi, da ne Naravno, pričam unapred. Naravno, biće tu još tema ovaj razgovor. Doći ću opet kod vas kad me pozovete. Mislim, i ovako smo nagomili stvarno puno stvari od zadnjeg gostovanja. Rekli smo što je potrebno sada pre izbora. Prošlo. Mislim, svakako vidimo i kada krene kampanja zvanično. Da hvala, vidimo toliko šta se tako o cenzuri, dešava. Mislim, u Srbiji, o medijskom mraku. Kada, evo, i mene ko opoziciju zovete i, mislim, normalno je treba da postoji otvoreno za sve. Ja bih vam sugerisao, pozovite i ove što bi je bojkotuju, ali oni neće vam se odazvati jer oni bi su suviše, tako je, bitni u njihovim glavama, samo što nisu bitni u glavama stanovništva Srbije i to je jedina poruka koju imam za kraj. To je da ljudi izađu, glasaju po svojoj savesti kad za to dođe vreme, a do tada nek prate ko šta radi. Jer jako je bitno ko šta radi. Nije bitna poruka koja se da u kampanji. Mi nestajemo. Ja nisam bio 2 godine na moru. Od kad sam počeo da se bavim srpskom desnicom, ja nisam otišao na odmor. Ne pričam o da bi me ljudi sažaljevali, jer ja uživam u svom radu. Ja uživam da putujem od Vojvodine preko Šumadije, Južne Srbije, Kosova i Metohije, da obilazim srpske zemlje, da budem sa srpskim domaćinima, da osnivam odbore srpske desnice i mene najviše raduje kada bude prepuna sala. Kao sad smo u prošloj nedelji smo osnovali Zemun, gde sam rekao da nam je predsednik majka od 4 dece Milica, gde smo osnovali u Paliluli, gde je predsednik Nikola osnovali na Zvezdari, gde je domaćin jedan otac 3 dece i Nikola je ovaj što je predsednik roditelj takođe, 2 dece, gospodin Lazić Miroslav koji je rekao, on je uspešni privrednik, rekao odreći će se svih plata koje dobije ispred institucija kad bude ga srpska desnica, na primer, izabrala da bude pomoćnik predsednika opštine Zvezdara ili predsednik opštine Zvezdara ukoliko budemo imali dovoljno jak rezultat, jer je on ugledni mirevski domaćin, rekao ja sve to unapred, evo sad na osnivačkoj skupštini pred kamerama rekao ću dati da se da u humanitarne svrhe. Takve ljude mi, jer on ima svog novca, on ima svoju zemlju, svoja brda, svoje njive i proizvodi čovek i ne želi da uzima od države. Dobro, građani pare. Će svakako se uveriti u sve ovo što pričate. Naravno, posle izbora, tako ali da pričat ćemo i pre mi i posle izbora, i o svemu što je sad obećano, prosto da vidimo šta je rešeno. Je, kao je i da uskoro se mi smo se već raširili i nastavljamo se širimo. Imali smo fantastično otvaranje kancelarija u Novom Sadu, gde smo se uveličali x4, gde pripremamo sad za kraj ovog meseca i tamo osnivanje pokrajinskog, pošto smo ovde u Vojvodini ipak, pokrajinskog odbora, gde će biti preko 300 ljudi, bit će prilike da to prenesu i mediji da vide našu snagu kad se okupi 300 ljudi na pokrajinskom odboru. Takođe u 19. oktobra otvaramo kancelariju u Kragujevcu, znači imamo kancelariju u Kruševcu, u Vranju, u Beogradu, 2 u Beogradu, u Novom Sadu. Znači, Srbiju, da, to 27 je odbora je osnovano do sada, cilj je da do kraja novembra bude 55, sa 55 odbora u svim većim i srednjim mestima smo spremni da izađemo na republičke izbore i da srpske patriote konačno imaju svoj broj da zaokruže neko ko je protiv NATO pakta, protiv Evropske unije, za srpskog seljaka, za srpskog domaćina, za srpskog vojnika, za srpsku majku, za Evroaziju, za ponosnu Srbiju, suverenu i koji će štititi interes svakog običnog čoveka u institucijama. Evo sa tim da zaključim. Protiv izvršitelja, protiv bilo kakvog vida korupcije na lokalu. Znači, srpska desnica će biti utočište za sve one koji ma je zaštita neophodna. Hvala puno što ste bili i gosti emisije Komentar. Vidimo se ponovo kada krenu izborne aktivnosti. Hvala na pozivu. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.